Najpoznatija pesma iz zbirke pesama Gradina Rabindranata Tagora jeste pesma pod rednim brojem 41. Ona govori o čežnji muškarčevoj prema određenoj ženi, o čežnji koja se ne može tako lako utoliti i o čežnji kojoj se ne može lako stati na kraj. Međutim, razlog zbog koga se ne može ta čežnja zadovoljiti nije devojka koja odbija muškarca, nego upravo strah kao jedan od večnih pratilaca ljubavnog osjećanja, strah muškarca da otkrije svoju čežnju devojci i on sam predstavlja prepreku svojoj ljubavi i svoje sreći i radosti. Ova pesma nas upozorava da u životu vrlo često mi sami sebi jesmo najveći neprijatelji i mi predstavljamo najveću prepreku samima sebi. Kada bismo znali koliko su drugi ljudi otvoreni vrlo često i spremni da učestvuju u rešavanju naših ličnih problema, naravno, mi to ne možemo nikada saznati ukoliko nismo spremni da uključimo ljude u naše probleme. Ovde govorimo samo uslovno rečeno da je u pitanju problem, jer to je jedan ljubavni zanos, to nije nikakav problem, ali mi moramo da uključimo ljude u ono čime se sami bavimo, ono o čemu mislimo i ono za čim čeznemo, ukoliko hoćemo da prevaziđemo ono što nas trenutno okupira. To nam govori dve stvari. Prva stvar je da mi nismo sami na ovom svetu i nismo ni pozvani da sve stvari rešavamo sami. Nama je potrebna pomoć ljudi i vrlo često naš zadatak, životni zadatak jeste da funkcionišemo sa drugim ljudima na takav način da ih uključujemo u svoju intimu, da ih uključujemo u ono o čemu razmišljamo, o čemu sanjamo i za čim čeznamo. Naročito kada je u pitanju ljubavna čežnja, onda je sigurno da onaj ili ona osoba prema kojoj imamo tu čežnju mora biti uključena u to. Druga stvar koju saznajemo iz ove vrlo istinite pesme jeste da smo sami sebi najveći problem i da često životne okolnosti nisu ni upola toliko strašne koliko mi sami znamo da iskonstruišemo taj strah. Jedna izreka kaže da je strah od opasnosti 1000 puta gori od same opasnosti. Ovde, dakle, imamo strah koji se javlja kao reakcija na ljubavnu čežnju i na jedan pokušaj i želju da se stvori ljubav. Evo stihova te pesme. Čeznem da ti kažem najdublje reči koje ti imam reći, ali se ne usuđujem, strahujući da bi mi se mogla nasmejati. Probat ćemo da analiziramo pesmu stih po stih, možda je tako jednostavnije. Pazite, ovdje imamo jednu vrlo iskrenu, istinitu čežnju. Čeznem da ti kažem najdublje reči koje ti imam reći. Te najdublje reči predstavljaju suštinu našeg bića, naše ličnosti, jer one pokazuju jedno intimno osjećanje koje je duboko u nama. Ali se ne usuđujem, i evo ga onaj strah o kome smo govorili, strahujući da bi mi se mogla nasmejati. Najdublje reči koje su u nama, one su vrlo ozbiljne, one čine suštinu našega bića. A kao moguća reakcija, ovde je jedna potpuna suprotnost, a to je olaki smeh ili možda još gore, podsmeh. I mi se vrlo često plašimo tog podsmeha. Međutim, ukoliko bilo kom čoveku zaista kažete ono što je najdublje, najdragocenije u vama, nikako ne možete dobiti podsmeh, naravno, ukoliko taj čovjek ima dobru nameru, ukoliko a priori nije opredeljen kao neprijatelj vama, ali u ovom slučaju to ne može biti jer je u pitanju ona žena koju lirski subjekat ove pesme voli. Ali ipak taj strah, iako bezrazložan, vidite u kojoj je to oscilacija. On čezna da kaže najdublje reči, a plaši se tako banalne stvari kao što je njen podsmeh. Zato se smejem sam sebi i odajem tajnu svoju u šali. I taj strah sada čini da se sama ličnost lirskog subjekta preorijentiše, preoblikuje i da on postane potpuna suprotnost od onoga što zaista i jeste. Čovek koji teži da kaže nešto najdublje, da iznese iz riznice svoga bića, ono što niko nikada nije video, to su te najdublje reči, postaje neko ko se smeje sam sebi, dakle, koji samog sebe uzima neozbiljno i odajem tajnu svoju u šali.
i banalizuje tako visoku, krupnu i svetlu stvar kao što je tajna, jednom banalnom stvari kao što je šala. I sad evo ga zaključak. Potpuno je svestan da to radi. Olako uzimam bol svoj. Ko još sme da uzme olako svoj bol? Na bol uvek treba reagovati ozbiljno. Ali vidite da strah potpuno je ispredimenzionirao koordinate ličnosti onoga koji voli i ko se plaši. Olako uzimam bol svoj, strahujući da bi to mogla ti učiniti. Dakle, štiteći samog sebe da ne ispadne smešan, on će sam sebe učiniti smešnim. Vrlo često to radimo. Dakle, štiteći sebe, jeli, da nemamo jak bol ili da ne bolujemo, da se ne povredimo, sami ćemo sebe povređivati. Ova logika ovde, kao što vidite, potpuno je nezasnovana, nelogična logika, možemo tako reći. Ali u ljubavi zaista vrlo često ljudi se ponašaju na taj jedan nelogičan način. Dakle, plašeći se nečega, upravo idu u susret tome i upravo to od čega beže grle svojim ponašanjem. Evo kako se nastavlja pesma. Čeznem da ti kažem najvernije reči koje ti imam reći, ali se ne usuđujem, strahujući da bi mogla posumnjati u njih. Pa ko može posumnjati u ono što je najvernije? Kontrast veri jeste sumnja. Kao što je kontrast u prethodnoj strofi dubini i ozbiljnosti reči neki podsmeh ili odsmeh. A ovde on čezno da kaže najvernije reči koje ima da kaže. To znači da nikada u svom životu nije bio toliko verujući u nešto kao što veruju tu ljubav, ali se plaši njene sumnje. I princip je isti, pretpostavljate da će od straha sam postati sumnje. Zato je te reči, dakle, zato ih oblačim u neistinu i govorim suprotno onome što mislim. I evo opet te logike. Čovek u ljubavi koji se plaši, koji ima strah od ostvarenja te ljubavi, a ljubav vrlo često parališe naše misli i naše emocije, i čovjek koji nije dovoljno jak da se uzdigne iznad toga, potpuno se ponaša suprotno od onoga što želi. I ovde imamo, jeli, kaže, zato oblačim te najvernije reči u neistinu, što je greh prema sebi. Jer kako nešto što je najvernije u nama, kako dopustiti da se to banalizuje neistino? I govorim suprotno onome što mislim. Zar nije tako čest slučaj da ljudi govore suprotno od onoga što misle? A kad malo bolje analizirate, to je potpuno šizofreno. To je potpuno glupo. Ali, što je još gore, čovek koji govori suprotno od onoga što misli i straha od neuzvraćene ljubavi, je svestan toga. I on nastavlja. Ostavljam bol svoj da izgleda glup, strahujući da bi ti to moglo učiniti. I evo, on je svestan gluposti u koju se zapleo kao u neku mrežu iz koje ne može da izađe. Ali nedovoljno je jak da bi se uzdigao, jeli, da bi svoja osjećanja, svoj potencijal, koji je silan, a taj potencijal je oličen u najdubljim rečima, u najvernijim rečima koje ima, taj potencijal je oličen u suštini njegove ličnosti, on taj potencijal, dakle, ne sme da izvrne i ne sme da silom tog potencijala privuče onu koju vole. Nego, naprotiv, peca se u tu glupu mrežu, govori suprotno od onoga što misli. Čeznem da upotrebim najdragocenije reči što imam za tebe. Ali se ne usuđujem strahujući da mi se neće vratiti istom merom. Dragocenost sama po sebi je, dakle, najdragocenije reči. Ono najbolje što ima od sebe. On čezna da to njoj pokloni. Dragocenost sama po sebi ima svoju vrednost. I sama činjenica da je to dragocenost, pa kolika da je neki najmanja, ako je to naša najveća dragocenost, ona ima sigurno svoju vrednost. Znate, postoji u Novom Zavetu jedna priča koja govori o ženi koja je ostavila, recimo, samo 10 dinara. Kad bismo zamislili da danas neka žena ostavi 10 dinara kao svoj prilog negde u hramu, a onda oni koji ostavljaju mnogo više nasmeju joj se i kažu kako je nije sramota da ostavi samo 10 dinara. Međutim, tu Hristos, recimo, odgovara i kaže, ona je ostavila mnogo više od svih vas, jer iako ste vi koji se smijete ostavili 200, 500 ili 1000 dinara, svako od vas je dao od viška.
Dakle, onoga što ima. Vama je preteklo pa ste imali višak. Ali ona ne daje od viška, ona daje sve što ima. Ona ima samo to i ona daje poslednje iz svoga džepa. Tih 10 dinara više vrede od 1000 nečih drugih dinara. Šta ovo govori? Ovo govori da je naša dragocenost, ono što je najdragocenije u nama, koliko je daje zaista silno i dragoceno. I baš zbog toga što je to dragoceno, nikada ne treba da sumnjamo u to što imamo. I nikada ne treba da se plašimo da će neko da obezvredi tu našu dragocenost. A ovdje imamo strah. Strah od toga da će neko to obezvrediti. Jer drugi deo stiha kaže, ne osuđujem se strahujući da mi se neće vratiti istom merom. Dragocenost nije podložna trgovini, niti je ljubav trgovina. Vrlo često savremeni čovek shvata ljubavni odnos kao jedan poslovni odnos, gde se nešto računa, gde se nešto meri, gde mora da se vraća istom merom. Vi kad odete na pijacu, to je poslovan odnos. Vi kažete, dajte mi 2 kg krompira, oni vam kažu 200 dinara. Dakle, vi vraćate, dajete novac za ono što ste dobili. Mnogo često se događa i ljubav isto tako, jeli? Pa će devojka reći, e, ja sam tebe zvala poslednja 3 puta telefonom, sad ti zovi mene naredna 3 puta. Ili jednostavno to merenje ko će koliko šta da doprinese ili da da, očekujući za uzvrat isto, to je trgovina, to nije ljubav. Međutim, kada čovek se plaši, kada strahuje, on će vrlo često, on ne može da vidi suštinu, ne može da vidi šta je prava ljubav. I zato čovek koji nema razloga da se plaši ukoliko je spreman da ono najdragocenije iz sebe iznese, on nema razloga da se plaši da će ta dragocenost izgubiti vrednost. Ona sama po sebi ne može da izgubi vrednost i nema razloga da se plaši da li će mu biti vraćen istom merom. Ali ovdje imamo taj bezrazložni strah. I evo kako se sad taj strah preformuliše i kako je sada delovanje onoga ko se plaši. Zato ti dajem ružna imena i hvalim se svojom surovošću. Pazite, zašto on njoj daje sad ružna imena? Upravo zato rekli smo da se čovjek koji se plaši uvek suprotno ponaša od onoga što želi. Umjesto da da najdragocenija svoje, on će nju da spušta da bi svoju dragocenost koju nije ni izneo pred nju podigao, ali u čim očima, verovatno samo u svojim. U pitanju je strah i vrlo često imate priliku da vidite kako se u jednom ljubavnom osjećanju neko ponaša na jedan takav besmisleni način. Zadajem ti bol, ali pazite, ovdje postoji svijest o svemu. Zadajem ti bol bojeći se da nećeš nikada saznati šta je bol. I ovo je suština stiha. Neko bi rekao, ko nije zaljubljen ili ko nije iskusio nikada ljubav, da je ovo besmisleno stanje čovekovo. Ali poenta ove pesme jeste u tome da je ovo potpuno tačno. Dakle, zadajem ti bol bojeći se da nikada nećeš saznati šta je bol. Neko bi rekao da je ovo potpuno nelogično, da je apsurdno, da je šizofreno, ali ljudi se zaista tako ponašaju. Ljudi kao da ne kontrolišu sebe kada osete to osjećanje još neostvarene ljubavi. I na tom polju čovek gubi koordinate svoje ličnosti, ne vidi dobro smisao svog ponašanja i ove stvari su potpuno moguće koliko god delovale nelogično i neracionalno. Čeznem da sedim nemo pored tebe, ali se ne osuđujem jer bi mi inače srce iskočilo na usta. Tišina ovde, čezne da bude u tišini sa njom. Tišina je pratilac intime, intimnosti. Vrlo često, govorili smo o tome na prethodnom predavanju, povezivanje između dvoje koji se vole, samo je na prvom stepenu, na prvom stupnju vezano za reči. Znači, na onom najbanalnijem povezivanju, to je racionalno povezivanje. Kada upoznajete nekog, vi razgovarate sa njim. Međutim, u narednim povezivanjima, kao što su emotivno, duhovno i čak i telesno povezivanje, reči uopšte nisu potrebne. Tu je potrebna jedna tišina. Tu je potrebno da razgovaraju duša sa dušom i telo sa telom na kraju krajeva, jeli, da se spoje na jedan način koji će biti oslobođen preterane priče, jeli, ali on upravo čezna da dođe na onaj nivo, da preskoči prvi nivo racionalnog i da se sa njom poveže pre svega u emotivnom i u duhovnom smislu. I zato on čezna da sedi nemo pored nje. Međutim, to je nemoguće. Zato što se za takvo povezivanje na emotivnom i na duhovnom polju, pre svega potrebna je hrabrost.
Potrebna je hrabrost da čovjek izvrne svoju dušu, da je pruži onom drugom, da svoju čežnju utoli, da je zadovolji svojom istinom, svojom dragocenošću, svojom vernošću. I tek tada bi možda u potencijalu moglo da dođe do tog saobraćanja između duša dve ličnosti. Ali s obzirom da on nije hrabar, da strahuje, on kaže da ne bi i prepoznaje tu situaciju, ne bi mogao da sedi nemo pored nje, jer bi mu srce iskočilo na usta. Zato brbljam i ćaskam olako i zatrpavam svoje srce rečima. Ove reči su bezvredne reči, jer oni kaže da brblja i ćaska olako. Dakle, te reči, dakle, u strahu, pošto nema hrabrosti, da iznese ono što je najdragocenije, što je najvernije, što je najdublje u njemu, on će sve to zatrpavati bezvrednim rečima koje nemaju težinu, brbljajući i ćaskajući olako. I tako se ljudi ponašaju vrlo često, oni koji nemaju hrabrosti da zakoraču polje ljubavi, po cenu i da budu odbijeni, ali nemaju hrabrosti. Grubo uzimam svoj bol, strahujući da bi mogla ti to učiniti. Sad odjednom, bilo je svoj bol i uzimao glupo, plašio se da mu ona ne zada bol. I ako primetite, svaki treći stih u strofi govori o bolu, svaki prvi stih govori o čežnji, svaki drugi stih govori o tome kako se on ponaša. Dakle, imamo jednu strukturu u kompoziciji ove pesme koja poštuje neku šemu, neki šablo, neko pravilo. Ali kaže da sada svoj bol uzima grubo, strahujući da bi ti to moglo učiniti. Već se ponavlja isti mehanizam. I posljednja strofa. Čeznem da te ostavim zauvek. Pa zašto da je ostavi? Zato što nema hrabrosti da bude sa njom. I želeo bi i svoje slabosti da sve ono što ga muči jednostavno odvoji, da se to odseče od sebe. Ali se ne usuđujem, strahujući da bi mogla otkriti moj kukavičluk. Jer to jeste kukavičluk. To je nesposobnost da se čovjek suoči sa sobom, a onda i sa onim koga voli. A hrabrost je preduslov za ljubav. Zato ponosito dižem glavu i dolazim veselo u tvoje društvo. Ovo ponosito dizanje glave je jedna maska. To ponosito dizanje glave i veselo su maska, neistina, jer on ne želi to. On želi da joj kaže najdublje, najvernije reči, najdragocenije reči koje ima da joj kaže. Neprekidne strele iz tvojih očiju čine da je moj bol večito svež. I naravno, u nemogućnosti da se suoči sa njom, on vidi iz njenog pogleda samo strele. Te strele su možda tu da ga opomenu, da ga pogode, da ga pokrenu i da pokažu da ona i želi da čuje ono što on čezna da joj kaže. Ali opet nema snage. I čovjek se nalazi u jednom raskoraku, u takvom jednom ljubavnom osjećanju koje još uvijek nije ostvareno, koje se još nije ostvarilo jeli, u bukvalnom smislu, da čovjek toliko je pritisnut bolom, neizvjesnošću, toliko čezne da neke stvari uradi, ali strahujući i bez hrabrosti da se upusti u sve to, jednostavno ponaša se potpuno suprotno od onoga. I to je jedno stanje neizvesnosti u kome čovjek može da poludi u potpunosti i da jednostavno izgubi čak i volju za životom i tako dalje. Zbog toga ova pesma upozorava i Tagore kao jedan vrhunski pesnik koji je na neverovatan način oslikao, ukazao, otkrio, pojasnio ono osjećanje koje je nekad i nama potpuno nejasno i zatamljeno, osjećanje u kome ni sami ne znamo šta bismo uradili. Znamo šta hoćemo, ali to ne možemo i onda se ponašamo potpuno suprotno, ne kontrolišući sebe. On je otkrio to osjećanje, opisao ga i upozorio nas, jeli, da je to jedno osjećanje koje dovodi samo do bola, kako god da ga uzmemo, glupo ili grubo, ili je taj bol uvek večito svež zbog tih strela, sasvim sve jedno. Ali ono što ovde kaže u ovoj pesmi, da on olako uzima bol, to nikako ne smemo uraditi. I mi to znamo, kad nas nešto boli, mi trčimo kod lekara u strahu da nas to ne ugrozi, ali kad nas boli duša, mi to ne radimo. Dakle, kad nas boli duša i srce, treba da se ponašamo isto kao kad nas boli telo, a to je da se suočimo sa svojim bolom, da ga ne uzimamo olako i da prosto pokušamo da nađemo način da se zacelimo, iscelimo, da sebe učinimo celovitim i na neki način, jeli, da taj bol pobedimo. Upravo to bi se dogodilo kada bi ono za čim čeznemo iznali na svetlost dana.